Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sinoć je održao preskonferenciju na kojoj je bio vidno zabrinut. Kaže da očekuje eskalaciju situacije u Evropi i svijetu. Srbija kao društvo mora otvoriti dijalog o litijumu. Oko litijuma će se voditi ratovi u budućnosti, dodaje Vučić. S druge strane, predsjednik Srbije za Kosovo kaže da predstavlja bezbjednosni izazov. Mi radimo veoma ozbiljno na daljem opremanju i naoružavanju Srbije. Veoma ozbiljno, neke ćete sisteme prvi put vidjeti u Kruševcu 28. Neke ćete vidjeti malo kasnije. Imamo najvažnije sastanke 3. i 4. jula. Mnogo ulažemo, samo ništa ne pokazujemo. Nešto malo ćemo sada vam pokažemo. Ništa ne pokazujemo zato što nećemo da pokazujemo. Ali mi moramo da budemo spremni i u stanju da svoju zemlju odbranimo u svakom trenutku. Takva su vremena u Evropi i svetu da nikome nije za verovati, verovati sebi, što bi naš narod rekao, use i u svoje kljuse. A ljudi u Srbiji znaju da u svom rukovodstvu imaju ozbiljne ljude koji brinu o tome, koji ne spavaju, ali razmišljaju i uprkos nelakim finansijskim okolnostima trude se da urade sve što je potrebno da nam zemlja bude sigurna i bezbedna. Naravno da su najvažniji izbori u svetu ove godine izbori u Sjedinjenim Američkim Državama. I mnogo toga što se dešava u svetu, kada vidite i volatilnost cene nafte i svega drugog, je vezano za američke izbore. I mnoge druge stvari će biti vezane za američke izbore, jer negde o sudbini čovečanstva donosi se odluka u novembru mesecu u Sjedinjenim Državama. Ono što mene brine i ono što mene plaši, ja ću da ponovim ono što sam izgovorio za Weltwoche, plaši me da bi pre toga moglo da dođe do mnogo teških stvari, te bi ti izbori bili zakasneli u svakom smislu, ma ko da pobedi. Reč je o litijumu i reč je o tome kako ćemo mi odluku kao društvo da donesemo. To nije odluka koja je brza, to nije odluka koja se donosi danas ili koja će biti završena čak i za godinu dana. Želim samo da kažem ljudima, nikada niko na silu neće da radi ništa. Razgovarat ćemo sa svim ljudima. Hoću da naše društvo u Srbiji donese odluku, ali da ljudi sagledaju sve argumente. Da ljudi znaju koliko smo gluposti mogli da čujemo u prethodnih 7 dana i koliko neistine, koliko laži. Samo zato što je to nekome politički interes. Bez jednog argumenta, bez ičega. Mi imamo mogućnost da proizvedemo 58.000 tona na godišnjem nivou litijum karbonata. U stvari, suštinska naša bitka u skladu sa onim kako je to nekada rekao jedan opozicioni lider je možemo li da sačuvamo da ne izvozimo sirovine za Evropu, jer im je to preko potrebno, nego možemo li mi da obezbedimo da se baterije proizvode u Srbiji i naravno dodatne proizvođače električnih automobila. Možemo li da postignemo ceo lanac? Šta bi time dobili ljudi u Loznici, šta bi time dobili ljudi u Krupnju, šta bi time dobili ljudi u Malom Zvorniku, Ljuboviji, ali šta bi time dobila cela Srbija? I šta bismo izgubili? Dakle, mi u ovom trenutku razgovaramo sa svim najmoćnijim i najvažnijim ljudima iz Evrope i sveta o zaštiti životne sredine. I dok nam Nemci ne budu garantovali da ćemo da imamo čiste reke, pošto ne postoji nijedan razlog da nemamo, da ćemo da imamo čiste planine, da ćemo i to odlaganje za deponiju da imamo potpuno uređeno u svim, u skladu sa svim najvišim evropskim standardima, da nikoga nećemo da ugrozimo, ničiji opstanak, nećemo ni da pokušavamo ni da počinjemo oko bilo čega. Dakle, ukoliko bismo uspeli da to uradimo i dobijemo sve garantije, ne da ćemo da uradimo javnu prezentaciju, nego će to biti velika evropska i svetska promocija. Ja to neću da radim na konferencijama za novinare i neću da radim iza zatvorenih vrata, već ću pozvati u našu zemlju najveće evropske i svetske lidere. Ja mislim da okružen sa 5-6 najmoćnijih evropskih i svetskih lidera mogu da najavim takav projekat. Tako da nemojte da se sekirate, a to nije ni danas ni sutra. To kada se dogodi, ja ću to da uradim uz fanfare, kao nešto najlepše i najbolje što ovoj zemlji može da se dogodi, ali pre toga moraju da me ubede u to. Da će to da bude potpunosti sačuvana životna sredina, bez negativnih uticaja na okruženje ljudi koji tamo žive,
da će radnici tamo moći da budu zdravi, da ćemo mi svi moći da računamo na najbolju budućnost u našu zemlju.